Svaka država ima svoju politiku prema pograničnim mestima, prema svojim... Razumem. Da. Sad, da li Bugarska država zaposlenima, evo studentima, ja znam brojne iz Pirota koji idu tamo da studiraju, da li daje neke pogodnosti koje Republika Srbija ne može da da ili ne razmišlja o tome ili ih ne čuje? Da vam kažem nešto, ne daje nikakve pogodnosti Republika Bugarska i to se vidi po tome što do trenutka dok Republika Bugarska nije postala članica Evropske unije, nikome nije bilo zanimljivo. Tek kad je postala članica Evropske unije, tada su po prvi put znači, krenule aktivnosti znači, na dobijanju pasoša, odnosno državljanstva Republike Bugarske naših sugrađana koji imaju bugarsko poreklo, jer su tu već počeli prvi benefiti od toga, dakle putovanja, automobili koji su jeftiniji, manje porezi, bez carine itd. itd. Da bi vremenom Bugarska znači, uvela jedan član u njihovom zakonu o obrazovanju, zove se, mislim da je 103. Znači, član, gde pripadnici ili pak bugarske nacionalne manjine imaju pravo znači, da studiraju u Republici Bugarskoj po nekim, ajde da kažem, beneficiranim cenama. Kad kažem beneficiranim cenama, mislim ovako, oni besplatno studiraju tamo, dobijaju stipendiju, od Republike Studentski Bugarske. domovi. Studentski domovi znači su tamo, oni u sklopu te stipendije mogu da plate studentski dom i hranu i vi kad pogledate oni daleko jeftinije prođu nego Upravo to. naša deca koja studiraju u Republici Srbiji. I to je benefit koji koriste znači većina građana i zato naši pogotovo iz Dimitrova da studenti preko 90% studenta je u Republici Bugarskoj. Odavde. Tako je. Znači manje od 10% znači dece koje završi četvrti razred srednje škole ode na fakultet u Republici Srbiji, manje od 10% od onih koji odu na fakultete. Preko 90% su u Republici Bugarskoj. Dakle, Mogu da vam kažem da je procenat rastao i u Pirotu. s jedne strane to je jeftinije, s druge strane, opet vam rekoh, članice Evropske unije pruža mogućnost znači, da oni rade poslove znači, i dok studiraju i pogotovo ovi iz tehničkih grana fakulteta IT sektora, elektronike, slično, već nalaze zaposlenja maltene posle treće godine studije, dakle pre nego što završe studije, oni već imaju, negde su tipovani od nekih firmi. I otvara im se mogućnost znači, da odu u neku drugu zemlju Evropske unije i to je to što u stvari privlači mlade. Ja sam Vi ne možete da se početku, borite sa tim, da da. se samo razumemo. Možemo da pričamo šta hoćemo. Da. Sa tim ne možete da se borite. Dva pitanja imam, hoću da ih smestim u jedno. Da li Vladica Dimitrov kad ode u Ministarstvo obrazovanja, da li su vas nekad pitali kakva je situacija što se ove teme tiče? I malo pre ste mi rekli, ja sam vas pitao dvosmisleno, da li vas brine ili vas raduje? Ajde spojite ova pitanja u jedan odgovor. Da li vas brine ta fluktuacija i ovo, Ja sam rekao, znači, i na da jedno i li na drugo neko pitanje. pita u Vladi Srbije? Ne. Što se tiče Ministarstva obrazovanja, mi sa njim imamo komunikaciju do nivoa srednjeg obrazovanja i tu se završava čitava naša. Mi nismo Dobro. univerzitetski grad, centar koji će razmišljati o fakultetima. To što naši mladi odlaze gde god odlaze, to je u stvari privlačnost samih fakulteta i mogućnost znači, koji pružaju države. Gde god znači, mogu, gde im je privlačno, oni će tamo da odu i tu stvarno lokalna samouprava nema nikakvu ulogu. Što se tiče ovoga što kažete da li me raduje ili me žalosti sve ovo, moram da kažem, ili me brine u stvari, moram da kažem brine me, ali to traje godinama unazad. I ja sam probao, pa što se tiče Republike Srbije, tu nemate rešenje, jer ljudi odlaze u Bugarsku i ne možete ih sprečati. Vi ne možete ih sprečati. Jednom sam rekao, mogu da se spreče, a to je bilo na štetu te dece. Mogu da se spreče. Može znači lokalna samouprava da traži da se ukine taj član zakona 103. Da nemaju pravo znači da se školuju tamo na način kako se školuju. Onda će oni doći u situaciju da im je to skupo. Ali da li je to interes lokalne zajednice? Da li je interes da toj deci uskratimo neku budućnost koju oni vide kao za njih Ne, svetliju, sigurno i na to nisam za mislio. njih Imaju pravo svetliju, da samo putuju za njih svuda. svetliju ili bolju? Ne. Ne može da bude interes lokalne samouprave da zadrži decu po svaku cenu ovde ili da nemaju para da se školuju. To ne može da bude interes lokalne samouprave. Znači, interes nam je u stvari da se ta deca na neki način vezuju za Dimitrovgrad. Bar neko od njih. Da se neko od njih vrati. To je naš interes.
Da probamo, znači da u komunikaciji sa njima, znači nađemo neke koji će se vratiti. Neće oni da se vrate u početku, da se razumemo. Ja sam bio student, možda ste i vi, ne znam, ali dok smo bili studenti negde u nekim velikim gradovima, da li to u Beogradu ili u Nišu, nama je želja bila da ostanemo tamo. Ja ne znam nijednog studenta koji je, dok je studirao, razmišljao da se vrati u svoje manje mesto. Svi su htjeli da ostanu u tom velikom gradu, jer su nekako život koncipirali tamo. Ali, kako starimo, tako nas koren vuče, vuče nas to rodno mesto, i na kraju kako starimo, tako nam taj brzi život ne prija više. Zato mi je ideja, znači, da vidim da li postoje ljudi koji su željni, bar dok su im deca mala, da rade odavde, pa će posle vjerojatno će negde da budu. Da li ovde ili tamo. Jel otvorite to kao publiku? Stalno pričamo o tome. Još uvijek, znači, nemamo samo, nemamo ni početak, nemamo, kažem, kritičnu masu, nemamo ni početak. Mi smo i sredstva izdvajali to ogromno. Ja kad kažem, znači, ljudima oni ne veruju. Znači, mi smo nekoliko godina u budžetu stavljali deo za mlade. Republika Srbije daje 2,5 miliona kredita beskamatnog za sve mlade koji žele da krenu start-up. A mi, preko toga, 2,5 miliona bespovratnih sredstava. Znači, nemaju nikakvu obavezu ih vrate, osim da se prijave na birovu dve godine dok rade. Ne moraju da primaju platu. Od tih para je dovoljno, će plaćaju samo, znači, svoje poreze i doprinose. Prve godine niko se nije javio. A 20 miliona smo stavili, znači, u budžet. Sljedeće godine smo smanjili budžet na 13 miliona. Znači, još uvijek smo se nadali da će se neko javiti. Niko se nije javio. I sljedeće godine, treće, smo stavili 10 miliona. Niko se nije javio.